Reč je o društveno-odgovornoj kampanji kompanije Telekom uz učešće predstavnika Uprave saobraćajne policije, Srpskog komiteta za bezbednost saobraćaja i poznatih sportista. Cilj Telekoma je da se promeni svest građana jer bezbednost vozača ovoj kompaniji je značajniji od profita, kaže za Nišku televiziju Vili Hadžić, koordinator regije Niš. Postoje savremeni uređaj, hands-free uređaj koji omogućavaju korišćenje mobilnih telefona u toku vožnje i to je u skladu sa zakonom. Pokušavamo da apelujemo na sve učesnike u saobraćaju zbog svoje lične bezbednosti, ali i bezbednosti i drugih ljudi koje mogu da ugroze, pa i pešaka. Vozač koji tokom vožnje koristi mobilni telefon ponaša se kao da je pod dejstvom alkohola od najmanje 0,8 promila, rezultat je pojedinih istraživanja. Istraživanje u Srbiji kaže da je to negde oko 80% vozača upotrebljava mobilni telefon. Kako upotreba mobilnog telefona najviše utiče na ometanje pažnje. To je jedan od osnovnih uzročnika u stvari nastanka saobraćajnih nezgoda i prema istraživanju u svetu kaže se da negde oko 25-30% nezgoda nastane upravo usled ometanja pažnje, a upotreba mobilnog kao najveći ometač pažnje je to. Prilikom upotrebe mobilnih telefona za vreme vožnje, vozaču se odvraća pažnja od same tehnike vožnje, može dovesti do izvršenja velikog broja prekršaja kojom prilikom može ugroziti kako svoju bezbednost, tako i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju, a neretko može dovesti i do saobraćajne nezgode, prouzrokovati saobraćajnu nezgodu sa teškim posledicama. Aleksandar Jovanović, fudbaler Radničkog, ovoga puta u ulozi promotera akcije Kada voziš parkiraj telefon, apelovao je na sve vozače da bezbednost stave u prvi plan. Ovom prilikom bi apelovao na sve vozače, a posebno na mlade vozače, da ne koriste mobilni telefon, da ne kuckaju poruke, ne surfuju internetom tokom vožnje. Ako baš moraju da razgovaraju, da koriste hands-free uređaje. Također bih pozvao sve svoje kolege sportiste, koji su inače idoli mladih, da se priključe ovoj akciji u spašavanju života. Da li ćete nešto sada promeniti? Vidim, dobili ste hands-free. Jeste, dobio sam hands-free od Telekoma i mislim da je to prava stvar, prava pomoć za vozače, da se malo bezbednije vozimo i da možemo da koristimo svoje uređaje. Vozač koji tokom vožnje koristi mobilni telefon reaguje sporije, ne zapaža veliki broj detalja i situacije u saobraćaju, zbog čega potencijalno može da izazove saobraćajnu nezgodu. Kazna za telefoniranje u toku vožnje je 5.000 dinara.